A žito kako ste pravili za slavu? Pa skuvam. Skuvam šerpo 7 kila ja sve kuvam. Uveče potopim, kupujem vam sve. Ranije smo u cijel nače kuvali, ali ovo sad lepše bjelo mnogo. I potopim ujutro, kad stane ja isperem lepo, stavim na šporet, na ciglice, samo da mi se ne primi. I ovo se krčka, krčka, krčka i kad bude gotovo skinem. A mu stavljate neki šećer, no rasi? Pa kad pravimo posle da se jede, onda ga uzmemo ovo šerpu, napravi se i orasi, vanila i šećer i sve se to napravi i tako posle se služi. Dok se molo bilo sve. A sad i s nas i jelo ni sprema pa ni šalje ozdo. Mogu, zato ali samo teško, teško, ne mogu se krećem toliko, mnogo me guši. I opterećena je na beli svet. Nego sad u penziju da. Inače, dok beše radila, bilo problem. Ne problem drugo, jer ne može da stigne sve, sve, i posao, i u kuću, i da sprema, i da sve. Šta može? A ko su rabotale žene pre? Kako? Ko su rabotale žene pre? Po kuću? Misliš šta radile? Radile sve, mi smo ranije, sve radila, Bože moj, i u polje poljoprivreda. To je se sve radilo, pa još dok nismo imali ni traktor, ni ove priključne mašine, ni to je sve ručno. S krave se oralo, pa se problem je bilo beli svet. Posle to letne, zimi, pa to je se tkalo, pa se spremalo, šta sam se ja na ćerku samo dala, sve tkano i prekrivači i kilimi i Bog zna sve o nea spremke, pa posle da isto ide s novuta pa je a sad ništa. Šta vredi? A i bez potrebe ono šta je trpano, te se sve trulisak. Sad, ona, i ćerku gledam i sna, te ćebići, te kupuju prekrivači, a šta prekrivači sam na jednu dala, šta na drugu, pitaj Boga. Ali to je sve, provodi vreme, mode se izmenjuju i eto tako. Šta vredi? A vi ste tkali? Bože! Sve napredeš od vunu. Napredeš ono što smo znali, zvali mi osnova. Napredeš to je pa plus ono koje posle da češ. Jedni šareni, jedno bojni, jedno svakako i malo. Puno i puno. Bilo. A sad... A ste kupovali vunu ili ste Ma šišali jo, svoje? imali smo se mi od kako ja znam, mi čuvamo ovce. Od naše ja šišamo, pa se to pere, pa se posle na vunoglačaru izvlači, pa predip. Beli svet, posao. Bilo. Pa kad ste to tako i zatkali uz sav drugi posao? Pa moraš, to je sve, ovo što ti pričam, što tka noć, što predano, to je zimi. Ali ja sam imala i babu i majku. I tu mi one pomagale da predu. A ja sam prelala, one mahom, one, a ja posle samo čem. Tako bilo. Da.
Ne samo ja, to je sva sela, tako to je radilo su sela. Pa džemperi pletemo, pa bože, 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 pa vunene čarape, pa prsluci. Bilo posao, pitaj Boga. A ko vas je učio da tkate i da pletete? Pa majka. Moja majka. Majka, baba. Sve one, dok sam svikla kako treba da se radi. A kažite mi, vi ste imali svoju vunu, a kako ste je farbali u boju? Pa jedno smo farbali, jedno smo davali i malo nosimo u knjažac i malo boje džije. Uh-huh. I nosimo kod njih i zahtevaš kakvu hoćeš boju, on te farba. I plačam. A nešto smo farbali, ali redko kući. Sve smo zovo, prekrivači zovo, to je velika suma. Sve smo davali dole, napredemo. Pa da dajemo ta farba, pa posle se tkaje. A kako ste to sami farbali? Pa ima bakrači veliki. Uh-huh. I stavi se na vatru, zakipi i onda se stavi boja. I kad staviš boju, kupimo boju i ostavimo pređu i samo se podiza, podiza, preokreće se u onu vodu. Uh-huh. I kad bude gotovo, izvadi se, osuši, operemo i... A kupovali ste boju? Niste bojili u nešto? Pa ne, ne. I ovo... Ora, u grane one nalupimo, ono... Lepo se ofarbali, nije to, to i kao što treba za veliku količinu crveno, mislim, pa žuto, pa plavo, pa... To smo sve, sve davali dole. Da farbali. Uh-huh. Težak bio život nekad? Mnogo. Pa eto, bilo težak život dok sam bila, ne samo ja ne dajem, ali dajem primjer. Svi, bili težak život, preterano posao radili smo. Poljoprivreda to je najtežak posao, leti, zimi je to je. Celu zimu. Uh-huh. Dalje predi i tkaješ, mučiš, lelelelele. A gde su vam bila imanja? Pa, kad ste išli od ozdo, od zadružnih domi, bila si ide. Pa ovam, ova valuga, mi tu imamo dosta njive. Aha. A imamo i dalje, na gore, po brdovo, beli svet. Pa šta ste sejali i pravili? Ma sejano i žito i kukuruz i pasulji i sve živo. Jeste svi časte? Još nismo. Kako posle sjetimo mi pričamo. Pa dobro, pišete se vi, ja idem da se slušam. Šta vi bre za kavu? Da? Kavu? A kavu? A ste vi tamo to možda ugašalo? Ma, radili. Ali neće moj brzo. Pa kam ga tvoj gost? Moj gost sam ovdje. Ode kod ovi, onda. A kod brane? Kod košije. Jel onu drugu, druga lončelova. Ma u toj skove, zve. Je slatko pije? Ne, ne, ništa, hvala, neće. Ne, ne, ne mogu kafu, stvarno, hvala. A? Evo mi soki. Popila se. Pa nemamo soki. Ne, ništa pa te mam postati, ja samo da malo povrevim sas. Ako, ja volim, ja nemam ljudi, pa volim da pričam sa ljudi. Dobro, pričujte se mi, ja idem da se...
Slušam. Vi imate posao? Pa da, da imam da volim drva, drva. Sveta, da. Najavljuju za kišu, za sneg, za... Da. A vi si popričujete, jedino ako treba i s mene pričaš nešto. Evo, mi ćemo da popričamo malo, vi svoj posao radite, da vas ne zadržavamo. Da. Pa ne, nije to problem, ali dobro, pričate si vi ženske stvari. Mi si pričamo koliko znamo, ajde vidi. A pre se poljoprivreda ručno radila? Sve. Sve da vam ja sednem nekako da... Ne, ono ja sednem, a sunce. Aha. Ja, kad ja ovako najdem pa, ja ovako pa, ja se spravajam na vam. Sve, sve krave rale. Uh-huh. I to je sve ručno. Ručno sadiš kad kukuru, sve ručno sadimo. Uh-huh. Žito isto poseje se, pa kroz krave posle se grapa, pa... A sad, sad evo moj sin ništa i plača da je oberu kukuruz sa mašinu. A ranije kako se rodila mlova manika. Već završilo vrše žito kad je skombaj, ali sad i obere koji kukuruz sa skombaj. I ne pipa ništa kao ranije što smo rodili ručno. Sve se izmenilo to što bilo ranije, za sve drugo. Šta može? A je bilo nešto za običaj kada počne da se ore? Da se napravi nešto za orača? Pa kad prvo, prvi dan kada pojedemo da se seje žito. Aha. Za kukuruz ne, a za žito. To je prvi dan kad pojedemo da se seje žito. One omesi, i ja sam posle, kad sam ja nastala, tak omesi se pogača, pa se stavi, zvalo se da se prpori žito. Neko sad kupiš gotovo, uh-huh. A ono stavi se, kupi se prašak, pa se stavi u korito žito, pa se jedno meša, pa se tu stavi cveće, pa se upali sveća, pa dokle on to se meša, to je uh-huh. Da zdravi, šta ja znam. To taj dan kad se počinje? Kad se počinje, samo kad se počinje. Uh-huh. Prvi dan kada se počne seje. Bilo svašta. A šta se radilo sa tu pogaču? Pa pojedemo. Prelomi se, guđi ode. Uh-huh. Prelome i pojedemo i posle se ide do sore. A kad se je želo? Kad se žanje žito? Pa ništa, njemo, sve ručno bilo. Ali na kraj, kad završava se žetva, onda, prvako ovo koliko, ovaj oblik, se ostaje žito. Uh-huh. I tu i kad se završi to se zvalo Boga brada. Uh-huh. Pa onda se tu i, ali ponesemo se od kuću cvetje. Uh-huh. Pa se sve stavi se para unutra, ono je žito, u bošto ostajeno. Pa se onda dodade to je cveće, pa se sve uplete, kao pletenica. Uh-huh. I veže se gore i posle se to, kad se završi to, oteče. I se oteče se skupe kako bilo, nije toliko važno. I posle se dovese i čuvamo u kuću, ono lepo kao venče i spletemo od cveće. Aha, aha. Bilo svašta. Pa se koristilo to, ta Bogu brada što se donese kući za nešto? Niš, pa niš, mi niš, ne znam druga mjesta. Mene smo ništa, samo ti ga čuvam u kuću, ukras lepo. Aha. Sa sve krasno je bilo. Uh-huh. I cvijeće. A vencija se pleli nekad? Pleli u oči Đurđevdan. Aha.
To je, čak smo išli gore iznad Salova, tu ima, zovemo ga, Sredorek. Dve rekite idu, jedna od tu, jedna od ovud. I tu i na to mjesto idemo. Svi, imamo taj malo ljudi puno. Predan da se nabere trava, polivade svud. I tak se ide i opletu se venci po tri venca. I kad bude na Đurđevdan, onda se ovce pomalo od svaku pomuze. Pa se ide, sadom, kako pomuzeš, stavi se venac na glavu. I posle nosimo mlečeto, što je pomušeno malo, i venac pa se baca u vodu. Aha. I mleko i venac. Ajmo, omesite neko šuplje kravajče? Aha. On, pa proz njega ide mleko, ovo što pomuzeo malo. Ovako, pa obično, koliko se stavi na lonac, ono. A unutra šuplje, onako. Ovako se napravi, pa se napravi krugi. Stavi se tako. Pa se stavlja ispod njega trava, ovoliko veće se zlaše, ne. Tipac, koji se zlaše. Pa ima jedno kravlja, to se zove trava. To se sve stavi ispod lona, sad kad se to mleće pa malo pa muze, plus kravajč. Svašta bilo, svašta, svašta. A šta posle bude s tu travu ispod lonac? Pa da vam se utrite na ovce. Kad sutra dan to se sve smrvi u jaru i dode se na ovce da pojedu. A za koje bilo, to znam da smo rodili, a za koje bilo, ne znam. A taj kolač što mu omesite? Da de, ovo što smo... Na lonac. Da demo novce. Aha, novce. To je novce se da de, sve se smrvi u jarmu i ovoj tradica što dra ispod lonac i pojedu ovce. Bilo sve. A kako izaberete ovcu koju ćete da... Koja se prva ojagnjila. Koja se prva ojagnjila, ona... Od nju se to izne mleko i... Na nju se stavi venac. A za ovog Svetog Jovana letnjeg, je li se tad bralo neko cvijeće? Bralo se trava. Tako i znali svakakve trave. Bere se, mislim, sve. Ali koji znaje koje trave treba baš, baš taj dan bil za tako. Da se bere i da se upolje pa se bere. Svakakve. Koji zna, on bere koje valje, koji ne zna, si bere svakako kako ne ide travu. A to bili ljudi koji znali za trave? Pa i malo babe neke koje znale za čaja i za šta ja znam. Koja trava da kod ko leči od. Ja od kako znam još moja baba, posle majka, one su brale kantarion. Ali se obere samo onoj cvetak. Stavlo ostanjuje samo cvetiće, četiti u najlon. I posle se stavi u plašu, pa sip u zeti, ma samo na taj dan. U plašu, pa sip u zetin i taj, to je, mislim, kad se čovjek posle čeka, ne daj Bože, rana. I stvarno bilo uspešno kad pomažeš se s taj zetin. A drugo ne, drugo ne. Ali bile babe koje znaju? Pa i malo babe koje znale. Baš moja baba nije toliko znala. Mislim, zna, ne znala, znala, ali to je da bere te travce za ko da leče, da to da ne znala. Pa i malo babe koje znale. Je li bile babe koje znaju da baju? Pa ne imalo nekaj. Ne imalo to.
Samo znam, ja i dok sam čuvala djecu, pa koje neće da ne spava, nego jako plače noć. Uh-huh. Takve i malo babe, baš ovdje je male, malo baba. Gore, do puta kući. Ona znala da večerom odnesemo na bajetak, ma neko priča se ona sama u sebe. Uh-huh. Priča, priča, za druge kve ne imala. Ali bile babe koje znaju da gase ono ugljevlje? Ne razumijem te se. Pa ugasi kao uzme se ovo, ovo kao žar iz, ne žar, nego ugljevlje iz šporit pa se ugasi. Pa to je, zvali smo odoči. A odoči, aha. Odoči. Ovo tilo pa ga boli glava, pa pišti, pa plače, pa... Pa to je mahom svaka kuća praktikuje koja kako praktikuje. Tri voda se uzme, pa žar, spored, pa se tri ugljena padnu. Ako padnu odmah na dno, ono tako za bolesno to je. Pa se pomije, pa se, sve ja znam, da se leči s vodicu. Koliko dugo se ta vodica koristila? A odmah, ovo se žar vratil opet. Da. Ove što su gasili, vrat su spored, a vodica da se pomije, da te pomiješ, pomiješ i tri kapke da proguta. Uh-huh. I odmah se pobaca, ne čuva se. Uh-huh. A gdje bacite? Vodu. Uh-huh. Pa baci se gdje, ne smo znali na stranu ili negdje da ima određeno mjesto, ne. Uh-huh. Ali može se baciti tamo gdje se gazi? Eto, ne. Mi smo, to je koliko smo neći puta, to je kada sam čuvala djecu. Mislim, bacimo vodu ovdje, ali nismo gledali da se baci, da se ne gazi, da ne. Uh-huh. Ne. Mi ne znamo, možda da su znali neći da to postoji. Ne znam. A ako bivalo nešto ozbiljnije detetu, neka bolest da guvati? E, pa to što bi došlo odmah kod lekara. Kod lekara? Pa kod lekara, ne. Samo je to je tako je kad noću neće da spava, plaće, pa to je tako. Mislim, se praktikovalo, ali nije Bog znak pomagalo, ali ajde. Kako se stavljalo detetu u krevet kad spava, da ga neko ne uroči? Ima se, ja drugo ne znam, ali ima se, zvala se trava tovarikije, to je sam zapamtila. Uh-huh. I morač, ono veliko, velika biljka, raste, pa lepo miriše, miris neć ima strava. Ja sam samo to, drugo ništa ne sam znala. Uh-huh. I onda niko ne može da ga urekne. Pa kobajagi. Kobajagi, to ja sam to znala, samo drugo nešto. A ne mu se stavljalo neki crveni konac ili neka britvica? Ja ne sam, stavljali to je. Čula sam, a ja ne sam. Uh-huh. Ne sam. I ono, ranije, baš ja pjerku sam čuvala. Ono ljuljke ono je bile, pa poslaka za sine ja kolevku mi kupili. Vežeš, soba, dugačka od ljuljka, samo ljulja. Baš pre nekada beše mi tu i ćerka pa ga zove. Ja ne pamtim ko sam obuću nosila u školu kad sam bila, pa u panci. Mislila da cipele nosila. Jo Bože. E,
Je se ta ljuljka koristila i kad se nosi dete u polje? Koje? Ljuljka. Pa da, pa uvežem se. Stavim ljuljku na trakovi veliki. Mm-hmm. Ako bi bilo na trakovi. Da. I stavim i namestim. To stavim lepo u ljuljku i stavim dete. I bacim na leđa. Pa izbacim ono trako preko sredinu ljuljku, pa vam ovo je ramo, pa vežim i tako da sam u njivu tamo. Mm. Pa da. Bilo. I gde ga spustite kada odete u njivu? Pa tam, pa ako nema, mahom, gdje god smo bile njive, ono je malo kruške, trešnje, šta ja znam, mm-hmm. drvija, pa vežeš na grane. Mm-hmm. Ako nema, ono, sve muže nose veliki kolci. Napraveno mm-hmm. specijalno za toj. Mm-hmm. Ima zaseci onoj na kolac i pobiju i tu vežemo i napravimo ladovinu i tako je. A neće ga izjedu zmije? Pa neće, blizu do nas. A ko je prvi šišao dete? Pa kum. Mm-hmm. Kum. To je kum, dođe, spremi se ručak, da kažeš se. I dođe kum. I oče četiri put od kosice i dotle se ne stavlja kapa. Dok ne dođe kum da ga mm-hmm. zašiša i posta, a od kum donese kapu i zašiše i uzne onu kosicu koliko oteče i ulepi sve u vosak. Mm-hmm. I posle stavi u kapu i posle se stavi na dete na glavu i posle počne da nosi kapu. A to je bilo, nemam pojma, ali tako je svira djelite koji smo i mi. A ste mu čuvali tu kosu? Da. Aha. Čuvamo. A koliko dugo se čuva? Ja ne znam. Čuvalo se puno, ali posle šta se nadjelo, ne bi se mogla steći nič. Uh-huh. E, sve što je bilo. A pupak kada odpadne tetu? I to smo čuvali. Uh-huh. Čuvali smo, ali kako čuvano i do koliko vreme i kako posle rađeno, ne mogu se ništa sjetiti. A kad detetu odpadne prvi zub, To ništa nismo praktikovali mi. Pa ga ne bacite preko kuću? Ne. Ne, to nismo. Samo koji prvi vidi, kad mu nikne prvi zub, aha. on tak plati koliko ima pare. Bilo koji da vidi prvi zub. Uh-huh. A za ovaj, kad mi spadne prvi, to je ne znam. Možda da ne sam bacala. Ne imam pojma. A se pevalo nešto na decu da spavaju? A juk. Nešto se ne sjećam. Samo nosim dok u ruke. Nosim dok le. Počne da se uspava, posle staviš u ljuljku. Za ljulja se jedno spava. A što vole deca da spavu u polje, što imamo mi gore na brdo, odavde se ide malo na ubrd, pa gore pa ima velika, velika kruška, ne mogu ti opišem koliko je velika, pa grane napustala. Pa kad bržemo, ono kako pirka vetar, ono samo na ljuljka ovako, sama. I ono kako ga... Kako ga ljulja ono, Bog se uspava, pa čak kad oglande da traži da sisa. Jao, Bor. Bilo svašta. A koliko dugo se deca povijalo? Pa Boga mi dosta. Dosta, ali najgore je bilo u polje kad je još povijano, pa kad se ono upiška, pa dok da ga prepoviješ. Ono polje svede i
ono se, kad je ladno, ne ni nosilo dete toliko, ali dok da ga prepoviješ, ono tu je problem. Mokro. Kada je bilo problema, za sve život bil problem ranije. Ali ipak, to jeste bilo problem i veliki posao i sve, ali ipak zdrav narod bilo. Ne kao sad. Sad koliko se to, Bože moj, ono sve ovo, pogore navodi narod. Svašta. Šta može? Koliko dugo se dojilo, deca? Ja sam dojila skoro godinu dana ovo. Prodilje, he. Pa zavisi. Zavisi i to, neka žena nema dovoljno ni mleko. Izvisno vreme pa ne prekine pa. A neka ima baš našu čerde u komšilu. Uopšte ne imala ni kap mleko da ga doji, sve su od krave. Pa da. Zavisi. A što su žene ranije radile da bi imale mleko? Ja lično nisam ništa. Tako si bilo prirodno i ne sam ništa ni da pijem, ni da jedem posebno, ni ništa. Znam, pričao se, žena treba da pije vino, da ima mleko da dojde te. To je priroda, mislim, iz Evandije, a ja nisam ništa. Ali ima nešto da žena nije smela da radi, da se nije valjalo, kad je trudna? Pa ja ne znam, znam samo, ranije, evo ko sad ja što nosim kicelje, tako to ne sme se podvija. Aha. Da se podavije pa da se zakači. To nije se, to je znam. A drugo, i da ranije, jao Bože. Ranije proleti, kad bilo poklade onoj, pa se nosile, olalije se zvalo. I žena kad je trudna ne sme da gleda, to je tam kako se prli ogenjac. Drugo ne znam. A što da ne sme da gleda u ogenj? Da ne sme taj ogenj da gleda, da dete sve će da dobiva kraste po snagu. Kad to je taj ogen specijalno, ne drugi. A drugo ne znam. Ali smela da ukrade nešto? Pa ne bi trebalo. Vodilo se račun kad je trudna žena. To je velika da ukradne, to mi je baba pričala. Ja, sine, kad sam bila sa tvojega tatu trudna, pa o to, ono ne imalo kao sagveli, sagveć ima svašta, ali tak, a ja o to upozorom, pa da otišla sam zimi kad bila, da uznem ovo kiselinu da jedemo, pa ima tegla, kuvale smo veli šljive jeseni, a ja otvori, to malo otvori teglu i da prs grabi, da ne vidi nikoj. I ono veli, deda tvoj, ti će na vrata, ja samo rekao, ajde obrišem prs. I kad posle se on rodi, veli, ono na ovoljko ovako, koliko je dva prsta crno na ovo bre, na slavinu. Da to je kao da je to i to je. Sad znam.
Jao Bože. Bilo. Jel se ponudi sve trudna žena? Šta? Jel se ponudi sve da jede trudna žena? Pa da, to je bilo. Nemoj da krijete nešto od nje, ona trudna. Uh-huh. Svašta da se bojimo da se da ponudi. A malo pre ste pomenuli olalije. Šta? Malo pre ste pomenuli olalije za poklade. Olalija. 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 Uzme se što ima, što se služimo po šeji. Uh-huh. Se zove, što se nosi slavu, svašta u njih. Pa se napuni sa slavom. Uh-huh. Pa se uveže sve sa sve ovo, bre. Jeste završili? Evo, čekaju. Aha, evo samo još da mi ispriča za olalije. Za olalije. Evo sad ću, aha. I onda se uveže u Šipkovinju, ko bilo, pa onam ga sve nosili na onu stranu, ovam, iznad put. Pa gora od brdoca, pa upale i puste košat, ono samo kako ono gori, samo lele, ove. Uh-huh. To tako bilo. A to je samo na poklade. Uh-huh. Se radilo. Jel se to na jedno mesto pusti ili na više? Pa evo idu, svako naselje ide na svoju stranu. Mi ovdje kad smo bili, mi ovdje onam. Na strani smo gledali gdje ima pčele. Aha. To je naše pčele. Pa gore od njih, na brdence to, iz lernih nesu to, pa upale, pa pušte, ono se kako se kolalo samo gori i padne dole na put. Aha. To neće da se zapali nešto? Pa neće, ne malo dole ništa kad padne dole na put. Aha. Pa da.